ostekli smo na pecanje. Hvatali smo kidare, kao što se možete primetiti, taman koliko mi treba. Malo vetra ima nešto. Tako da ćemo vertikalisati malo. Voda je opala, znači cenim da će mi 16 biti sasvim solidno. Uzimamo nekih 60 cm, 70, pa kako to kratim, mijenjam već i manje. Ništa, idemo 16 grama, keder. Može to i veći, naravno, pa da se malo pridržava rukom. Ali mislim da je ovo taman. Riba kao riba na sonoru, ne može se vidjeti nešto specijalno. Može ovo je možda 2D, ovo bočno kao smuđe, nema teorije. Više to je za neko granje, za prelaze, za kamen. Da vidite tip zemljišta ispod vas. Da mi neko kaže da može se vidi baš smuđ neki, može samo veliki. Ja se sjećam kad sam, imali smo neke štuke, 4-5 kila, onda su se vidjelo lepo, boga mi. Tako da te veće ribe, znači 2-3 kila smuđ, onako on ima neku veličinu, nešto tu može da se očekuje, ali inače ne, ni čak ni sam. Sem ako baš se nije uzdigao iznad svega i tako dalje. Pitate me razne stvari, znači 1-2. Ovo je struna, fluorokarbon 0,40. Gledajte nosivost te strune koje koristite da bude malo manje fluorokarbon. On pukne prvi. 16 grama mi ideala. Ću vidjeti da će se desiti nešto. Pošto duva košava, bacit ću s ove leve strane, jer me duvaka desno. Baš je spar toka, ovo je katastrofa, znači ako ne budem našao negdje tok, ne da mi vidim. Dobro, prvi drec promaši. Pustio odmah. Odmah je pustio. Nevera. Znači, bukvalno je odmah bacio iz usta. Ali je bila riba. Tako da... Top. Ćemo da označimo gdje smo imali promašaj. Da znamo. Čač, lepo je lupio. Kao da je promrlja. Čudi mi da neće da je pljuno tako baš instant. Možda sam mu povuku slučajno. Ti mamu. Neverovatno kakav promašaj. Znači riba pljuje, brate, danas. Znači ja ne znam da uzem da promenim sa G glave na nešto drugo. Smiješno. Znači pljunula odmah. Bukvalno ne mogu da verujem. Već 2 puta. Ide ekstremno sitan. Ali ovo je smiješno. Evo. Novi spust. I eto posljednjem, ako ne hutim nešto, idem. Probao sam 3 linije, imao sam 2 sitna neka promaša. Da li mi ne isplativo? Sad ne javim nešto zbiljnije. Idemo dole negdje. Ajde. Prve 2, nema pojma. Možda kaže čovjek da su bile sitne, ali ovo... Bog.
copčina, brate. Dobro, mater, dobro. Znači, moguće da je neki bucao se ovdje nakupio, brate. Ajmo li. Doviđenja. Dobro, eto, imali smo neku ribu. Ne znam da li bucao bio sve vreme, možda sam naišao neku jato. Davno, ne znam da li sam imao takav udarac. Ne, fiksno, bože, znači... štap u vodu. Da ne povere čovjek. I da promaši, da. Šta ta riba... kako ona to uhvati? Ne znam. Hoće riba na zemlji. Spaj. Ispravio mi udicu. Žičana udica, moja greška. Ej, koja je srana. Žičana udica sad i nikad.